silencijum, odnosno preobražaj, kako smo dali podnaslov, obuhvata sledeće medije. To su projektovani tekst, pokret i gest, svetlo, muzika, koja se stoje od gudačkog kvarteta, klavira i snimka ženskog glasa i uputstva za scenografiju. Kolažnom tehnikom isecanja Hanvaševog proznog teksta, njegovim fragmentiranjem i sažimanjem, nastali su stihovi snažnog emotivnog naboja. Stihovi se projektuju na scenu preko plesača i muzičara. U devetoj numeri se u mezzosopranu pojavljao i jedini pevani tekst na frazu Alle Stadt im Wunder. Čini se da Hanvašev tekst problematizuje opšta mesta savremene umetnosti, pa tako grupu autora podstiče na razmišljanje i kontemplaciju o ambivalentnosti sveta u kojem živimo i nemogućnosti ostvarenja njegovog jedinstva. Na pitanje o tome da li umetnost menja svet, to je potrebe za činjenjem ili nečinjenjem, i dilemu o autentičnosti umetničkog dela itd. Jedna od najvažnije ideja kako čovek može da bude odgovoran na ono što radi, ono što oko njega, da živimo u toj prostori gde smo sad i to kako možemo da projekcijamo, da pokažemo ispred publiku. Otprilike time smo bavili dok smo radili ovaj projekat. Da damo neki odgovor za taj život, ono što nas okružuje. Ne znam da li uopšte može da da odgovor, ali može da postavlja dalje pitanje. I pošto neverbalno će biti predstava, te pitanje, te odgovori mora publika nekako da oseti, vibracije oko muzičare, oko plesa, oko svetla, oko projekcije.